Vojska Srbije i KFOR uspešno kontrolišu kopnenu zonu bezbednosti na području naše zemlje prema Kosovu i obezbeđuju mir za građane koji žive na tom prostoru, poručio je načelnik generalštaba Vojske Srbije Ljubiša Diković. Ja sam u razgovoru sa komandantom KFOR-a u petak došao do određenih informacija da može doći do ugrožavanja bezbednosti u kopnenoj zoni bezbednosti i na prostoru Kosova i Metohije. Na sreću za sada je sve mirno i stabilno. Siguran sam da su i snage KFOR-a, bar po izveštaju komandanta, preduzele sve mere. Proveravaju se sve informacije dobijene od KFOR-a o eventualnom narušavanju mira, kazao je ministar odbrane Aleksandar Vulin, dodajući da Vojska Srbije čini sve da se bilo kakvo potencijalno nasilje na vreme prepozna. I mi ispunjavamo svoju ulogu i svoju obavezu da vodimo računa o Srbima bez obzira gde žive. Vojska Srbije će nastaviti da čuva kopnenu zonu, nastavit će da čuva mir i sigurnost svakog svog građanina, nikada ne vodeći računa o verskoj ili nacionalnoj pripadnosti, već uvek vodeći računa samo o zakonu, samo o ustavu, o budućnosti naše dece. Vulin je rekao i da Srbija prizna isključivo UNMIK, KFOR i EULEX, od kojih očekuje da vode računa o bezbednosti svakog ko živi na Kosovu. Dodaje da je za našu zemlju potpuno neprihvatljivo formiranje Vojske Kosova, kao i to da se specijalni sud na bilo koji način umanji ili odloži.